on da ovu izbaci, pa da se nakači. A vidi šta je radio. Ne razume on to, on to ne razume nikako. Slabo titar. Vidi, izlomio sve. Šta će ja ovo? Nemam ovo je... Loš vojnik. Nemam za spojku. Spojku, treba mi spojku. Pa nemam spojku. Idi sedi u kola. Malo, kini to crevo malo i stavi tamo i nek zavljaju. Kiće dobro, kliče. Tamo mu to treba. To je taj life. Ovo je baća slabo slušaku, a? Pusti ga u pičku mati. To je govedo jedno, obično. Donesi mi krpu jedno, aj brzo. Kad bude video ovo Slavko Perović, a? Kako je mala sam. Mogu da ovo ponomiš pičku? Nisam ga mili pipi u majke, mi samo sam skinuli. Ja, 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 ništa više. Vojni koji nije poslušan. Ne, šuša dva dana. Pa lažiš te neko jebo da lažeš? Neka ne laže, bile. Pa idi u pičku tvoje matere. Vojnik koji ne je poslušan. To je taj life.